Ao. Brate, gde si je? Pa probaj. Ajde, zaboravio sam. Skroz, brate. Aj sad ću doći po tebe. Ajde. Ukupano toliko muzike je načisto, to definitivno. Meni je vrlo loš bolj, brate. Pa možda nekih što se tiče nekih produkcijskih, video sitnica, ali, brate, ovo je nekako ima veći, brate, duševni udarac. Dobro, zato što je kretenskija pesma, brate. Što je realno, Ali kretenskija, brate, obe su realne. I nekako mi je bolji spot, brate, bolje mi je nekako, brate, koncepcija već. Pa dobro ti, zato što je ono kretenskije, da sam ti rekao ti. To nije nego zato što se pominju pare, brate, u nazivu. Što mi je... Znaš ti, gdje se pomenu pare, ja I'm down with that shit. Nisi toliki cigani, ne vjerujem. Ladies and gentlemen, sa vama Cigi Smalls. Došao nam je gospodin, jedan od najvećih vutro smokera na domaćoj hibidi hop sceni. Uz mene, naravno. Jer kakav bi ja to egomanijak bio kad sebe ne bi stavio u prvi plan. Gospodin Bvane iz Lagune je pored mene večeras. Imat ćemo par degutantnih temica, da krenemo od prvo, ali pre svega jedan video kratki pregled. Vidi Peđolino, zivo pedalino, da nije bio bos, šuze bi mu skino, zezanje je super, da ne kažem divno, otišao sam gajbi, zaražen sidom, ladi dadi, Najveće mikri cigani na Adi, ladi dadi, pornjaju se vutre i hašiša komadi. Će porniće da snime, straight gamferizam tu ju filme. Trebali smo snimati leto 2008. Ali smo zakasnili, jednostavno snimili smo pesmu pred sam kraj leta i onda je bilo kao... A tada je bila neka ekspanzija psihodeličnih sredstava, razumiješ, smo mnogo mi plovili tako i... Malo nas je mrzelo da se vratimo na ozbiljne tokove koje život i hleb znače. Ali ipak smo snimili, ostala je ta ideja da se snimi zimi. Da, pošto smo leto omašili, onda je bilo fora kao ajde snimit ćemo zimi kad padne sneg, međutim te zime skoro da nije bilo uopšte sneg, pa smo opet bili kao dolazi leto, sad ćemo na leto da snimimo. I nismo snimili na leto. I snimili smo remix sa Isnik Rutinom, zimi. Bilo je odlično, to je kako je moglo da ispadne. Mogli smo da dobijemo promrzline raznih vrsta. Brate, baš je bio ludački sneg. Mislim, nisi ja bojan za sebe, ali naprijed u Eufrat je slabijeg zdravlja, producenti su ipak zakovani za stolicu, više decenijski, a mi ovi ostali... A vi plivate po snegu. Daleko da plivamo, moramo da naučimo sve radnje da radimo. You gotta do something when you're running from the police. Si normalan? Šta? Imaš kadar u spotu, brate, gde plivaš u snegu. A ti si jedini eskivirao to. O, da. Da, to su tvoje krajnje mučke... Si normalan, brate, da fazonu plivam po snegu, bre. Kako smo mi svi... Još da budem lud ko Ice, brate, i da se skinem jaknu i duksericu i kao majica kratke rukave. Što mu fali, čovjek je razbio livadu je presekao, polomio je na pola kao Mojsije, okeane razne. Yeah. Od kada dugo šuta? Odavno. Ovo je meni najče. Znam. I vreme je da uradim spod za ovo. Za ruku se drže neki
se čak usta ljube i to muški što ne vole, a baš se trude, ne žele pobiti jedni druge, eko je liberalno, u kafiću se časti mineralno, nikom nije bitno da si Srbin, Hrvat, bitno da nisi jebeni buga. Tako dobro slažu, Kaži, koji nekronisani hit? apsolutno pobjeda. Ono, ja mislim, kad sam prvi put čuo, rekao, ovo će izazvati baš dosta polemike, jer tada je bilo aktualno to lomljenje tabli, billboarda i čega god. Mogli ste stvarno da uzmete milione eura na ovo. Nego sam teo da te pitam, pošto si ti Herbalizer i svi znaju koji je tvoj, what's your magic stick? Pored mikrofona. Hoću da mi, mislim, kad si počeo ti da konzumiraš smešne i vesele stvari? Da li se sećaš? To je već, ima dobar niz decenija. Mislim, gledajući iz mog ugla. Ko te prvi put prevario da uradiš? Sećam se, me niko nije prevario, ja sam bio iz fazona, napio sam se i bio sam kao, brate, aj zove one tvoje ortakije sutra da duvamo, i krećemo, kao da ih nađemo i usput ortak me pita kao, brate, a ti znaš kako da duvaš uopšte? Koji si iz fazona, nemam pojma, brate, kako se to radi. Kao, pa nije, znaš kako puši cigara, kako da, pa samo kao iscima je ono kao drži u sebi, ono, par sekundi duže. To su i meni rekli isto. I to je to, ono. I znam da To sam su bio, namerno ti ono, govorili da te unište u startu. Da pričaš kako su oni posle baje, wow, šta su mi izvadili. ne znam, brate, ja sam bio lud, na ono svo pijanstvo, ja sam imao kez, ono, do ušiju koji nisam mogao da skinem sigurno sledećih sat i po, ono. Možda i jače. Mislim da si danas primećuje. I onda u fazonu, i onda sam, posle toga sam bio kao, pusti alkohol, ono, u fazonu tamo i da se pijem, ono, posle mi bude loše, brate, ne bude mi dobro, ono, veravam, pegliram, pravim sranja, bolje ja da, ono, spušim jedan i da budem cool celo večer. Da, to je bilo baš ono... I ono, i od tad mi je ono postalo kao omiljena stvar. Omiljene igračke, to jest neki vid hobija. Pa recimo, ono. Pa skoro da smo se tako i upoznali. To jest Jesmo, počeli sigurno. Ja sam ono u fazonu 90% repera koje sam upoznao, ja sam upoznao tako što smo rivali buksom. That's what's up, man. Pa eto, to je istina da buksna ljude spaja, ali nemojte da shvatite, ovo nije da je uopšte... Tako niste iz kraja. Hteo sam da se nadovežem na ovaj spot, pošto mi sad izlazi album, vrlo sam ti zahvalan zato što si meni dao instrumental koji je napravio gospodin Misliš što si mi oteo pesmu sa albuma? Što sam te oteo pesmu sa albuma, koja je fantastičnog kvaliteta, izvoli. Nije mi žao, pravo ti kažem, iz fazona da je čekalo moj album, vrate, ko zna kad bi izašli. Pa i moj još uvijek se čeka, tako da ne kasniš ovaj... Pa mislim da si ono, bliži si kraju od mene u ovom trenutku. To mu dođe kao trka, puža i kornjače, ono. Mislim da sam ja puž, naravno, jer imam oči iza glave. A ja sam kornjače jer sam ninja. Ti si kornjače jer ne izlaziš sa gajbe, ono, tako da... Taj faza. Doj ga cigane, ti nemaš gajbu. Ja imam gajbe širom grada, na svakom ćošku je kontejner and he is mine. Kako uđeš u podzemlju? Pa mislim... I što si stavio toliko duvana u buksnu, brate? Hoće me ubiješ? Nije, to je takav ukus, gajeno je sve između polja duvana, razumeš, da mora da ne bude primetno, znaš već čega.
Ne vjerujem ja tebi ništa. Dobro, sad ćemo da se takmičimo, pošto... Ti si cigan. Nisam ti završio. Teo sam Cigan ti. kradu, ako krade taj i laže. Ako Ja ti laže. ništa ne vjerujem. Ko laže? Nikom ne vjeruje. A kome niko ne veruje? Znači je preteruje. Što pričaš gluposti, meni je baš fino. To možda zato što su rizove malo bajate. Ne. Morat ćemo da startujemo bazuku. Au. Ništa, hvalim našu pesmu i nadam se da ćeš učestvovati malo u izradi našeg novog animiranog spota za pesmu Everybody Dance Now, cela zajednica. Misliš da se nacrtam? Da se nacrtaš ono kao što si uvek radio, američki stil, baby. Ladies and gentlemen, Vana iz Lagune. Evo ti malo, paf paf.